Kaže pesnik, od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. A po čemu đaci pamte školu? Pa naravno po učitelju koga prvo poznaju, dođu u školu, poznaju se sa učiteljem. Sećaš svog učitelja? Kako ne, svoje učiteljice, Anka Egere, i dan danas pamtim taj stav, strogoću koja je dobro donela na kraju. Ja svojim učiteljicama, još uvijek smo u kontaktu, dopisujemo se. Ono što smo zaključili, pored svih lepih stvari, to je da moj ružni rukopis sam naučio od nje. Isti rukopis imam, ali dobro. Lepo je da... Sećamo se učitelje, naravno, uvijek po lepim stvarima. E, a da vidimo šta se, a da se učitelja tiče, dešava u Somboru. Tamo nam je Zlata Vasiljević, videli smo jutros. Zlato, učitelji, radionice, novine. Tradicija. Da se prave ti neki napreci u obrazovanju. Kolege, dali ste lepu najavu. Učitelj je svakako nešto što svi pamtimo. Učitelj nam je utemeljio ona naša prva znanja, ali i neka životna shvatanja i vrednosti. Sombor je grad u kome je tradicija obrazovanja učitelja duža od 200 godina i naravno onda ne iznenađuje što u Somboru postoji i udruženje učitelja. Osnovano je 2000. godine, ali to ne znači da pre toga nisu postale organizacije učitelja, ali mi govorimo o ovom sadašnjem udruženju. A zašto su se učitelji okupili u svoje udruženje i u koliko je u fokusu njihovog rada ne samo njihovo usavršavanje, već i njihovi mališani? To ćemo pitati i Ljiljanu Mudrinić, koja je predsednica udruženja učitelja Sombora. Ona je sa nama ovde jutro sa našem uključenju. Ljiljo, prvo, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, 2000. godine, 2020. izvinite. Ponovo osnovano udruženje učitelja u Somboru, dakle evo peta godina. Šta je bila neka želja, ideja kada ste odlučili da se okupite u jedno formalno udruženje? Učitelji entuzijasti uvek imaju potrebu da naprave nešto više, da se učiteljski poziv ne svodi samo na ono što se dešava u učionici, nego da naš krug delovanja bude mnogo širi, da se bavimo decom na sve moguće načine, da to nije samo isključivo sticanje znanja i ocena, nego da budu uključeni u raznorazne aktivnosti koje im mi pružamo. A koliko je za današnju decu važno to uključivanje druge aktivnosti koje se sprovode kada se završi zvanična nastava ili kada oni i napuste škole i učionice? Pa izuzetno im je važno, na taj način deca pronalaze sebe, otkrivaju ono u čemu su dobri, stvaraju neka svoja dodatna interesovanja i u svakom slučaju socijalizuje ih i omogućava im da budu mali predstavnici naše društvene zajednice. To su deca, a kada je reč o onoj drugoj strani, dakle o učiteljima, koliko je danas biti učitelj lepo, teško i šta je za vas učiteljski poziv? Učiteljski poziv je lep i veoma izazovan, pogotovo u današnje vreme, kao što ste rekli, ali oni učitelji koji zaista ovo rade sa velikim entuzijazmom daju sve od sebe da učiteljski poziv i dalje ima onaj sjaj kakav je i nekada imao. I da se opet vratimo na decu, rekli ste bitno im je pružiti neke mogućnosti i kada se završi zvanična nastava, jedna od tih mogućnosti upravo bit će sutra, jedan lep zanimljiv događaj koji će, evo, rekli ste mi, okupiti više od 300 mališana. Jeste. Ovo je četvrta po redu manifestacija u bojama dece koja se održava pod pokroviteljstvom našeg grada. Mi smo svečanu otvaranje ove manifestacije uradili prošlog vikenda, gde su nam bili ove gosti značajni ljudi iz grada, kao i naši saradnici iz raznih institucija. Imali smo i stručno usavršavanje. Veoma zanimljiva i aktuelna tema je bila kako sačuvati integritet nastavnika i učitelja u današnje vreme. A šta je bio odgovor na to pitanje? Dali su nam razni stručnjaci, pre svega profesor dr. Saša Marković, dekan pedagoškog fakulteta u Somboru, i psiholozi Izabela Rašković i Meira Mrđenov. A šta su vam oni preporučili? Preporučili su nam da moramo da i dalje verujemo u ono što radimo, da budemo otvoreni, ali da isto tako, da ne dozvolimo da nas oni spoljni faktori koji nisu važni i toliko bitni zaista
ne uzdrmaju i da ostanemo dosledni sebi i svome pozivu. I da se vratimo na sutrašnji dan, dakle festival u bojama dece, sutra će biti u znaku mališana. Kako će sve oni biti uključeni u ovaj festival? Šareno dvorište, kako ga mi inače zovemo festival dečije radosti, krenut će sutra u 10 časova na terenima Sokolskog doma. Na samom početku dodelit ćemo nagrade za naš literarno-likovni konkurs Heroji našeg doba, koji je poprimio međunarodni karakter. I ove godine, kao mali jubilej, tema nam je bila učitelji našeg znanja temelji. Mnoštvo dečjih radova je pristiglo i mi ćemo tom prilikom najuspešnijima da dodelimo nagrade. Takođe, sutra nas čekaju sportske radionice na terenima sportskog centra Soko, gde će deca imati raznorazne mogućnosti, razne igre, poligone. Imaćemo radionice edukativnog karaktera, naučne radionice u saradnji sa Dečijim naučnim klubom Planeta i profesorima sa pedagoškog fakulteta. Tu će nam se uključiti Edu Smart Center iz Sombora. Oni će raditi te edukativne, a imaćemo i kreativne, likovne, muzičke radionice i naše šareno dvorište otvaraju budući prvaci iz predškolske ustanove Vera Guculja. Ljiljo, evo, hvala vam na svim ovim informacijama. Dakle, evo, sutra slobodno možemo reći Sombor će biti u znaku mališana, ne samo onih koji pohađaju već osnovnu školu, već i onih koji će 1. septembra sesti u školske klupe. Puno zanimljivih aktivnosti, svako od mališana negde će moći pronaći sebe, a to je samo jedan od redovnih programa koje organizuje Udruženje učitelja u Somboru. Oni tokom raspusta organizuju raspustilište. To je program koji omogućava deci koja ne odlaze na neka letovanja, neke odmore, da kvalitetno i kreativno provedu raspust i u svom gradu. Evo, to je samo kratko o tome šta radi Somborsko udruženje učitelja, a bit će prilike da još uvek i u novim uključenjima govorimo o njima. Studio. Hvala, Zlata. Da, eto, jedna lepa priča iz Sombora.